Dragi blizanci, dobrodošli. Ovako da vidimo šta Tarot ima da poruči blizancima, a tiče se njihove ljubavi, ljubavnog života u mesecu decembru. Pa ovako, dragi blizanci, narednih mesec dana ćete biti prilično zatvoreni i možda pod nekim manjim stresom u vašoj relaciji. Možda vas vaš partner onako ponekad iritira nečim ili ste možda obhrani nekim obavezama ili jednostavno niste preterano raspoloženi za ljubav sad. Ono što je bitno da se kaže sa ovom kartom pogotovo, to je da pokušajte da ne budete suviše zatvoreni. Znači, posvetite pažnju ljudima koji su vam bliski i dragi, zato što uvek vredi negovati relacije u životu koje su vam bitne. Da li je to poziv, telefonska poruka, video chat, što god bilo, ali po neki trenutak pažnje mnogo znači. Sledeće, imate novi početak. Ako ne vidim da ćete biti naivni, što ova karta nekad može da predstavlja, ovde vidim da ćete dobiti inspiraciju upravo za ljubav, za partnerske odnose. Vaš partner će vas obradovati nekim vestima ili nekim delom čak. Ovde meni više liči kao da će vaš partner bukvalno da uradi nešto što će vas jako obradovati. Sledeća poruka je da, vi ćete biti tu vrlo zadovoljni i sami ćete biti na neki način inspirisani akcijama vašeg partnera, te ćete kovati neke planove, činiti neke sitnice. Znači, ne po, bukvalno mesec završavate potpuno u drugačijem tonu od onog od koga ste, u kome ste ga započeli. Zato što vidim inspiraciju, vidim osobu koja tu planira onako neke svoje zamisli, nešto što je dobro za vas lično, ali nešto čime ćete vi pleniti pažnju vašeg partnera, upravo zato što ćete se fokusirati na sebe i na svoje neke projekte, idejice i slično. A i dosta nekih sitnih znakova pažnje ćete davati vašem partneru, što će njemu naravno veoma da prije. Ovako, povećanje strasti u vašoj vezi. Znači, tu će biti dosta i razgovora i provoda i nekih ideja, inspiracija, povećanje i fizičke neke nežnosti takođe. Dakle, mesec decembar vama, dragi blizanci, je izuzetno onako aktivira vaše polje ljubavi, mogu tako da kažem, i partnerskih odnosa. Sad ovako, za vas koji ste single i tražite partnera, ovako, po ovim kartama ja sad ne vidim baš da uspostavlja se kao neka bitna i vezica i tako dalje. Mogućnost postoji za tako nešto. Postoji mogućnost da vam neko ono zapadne za oko, da vam se svidi i da tu krene neka komunikacija i tako dalje. Međutim, vi ćete biti, ako ste single, fokusirani dosta na neke svoje ovako lične projekte i više će ovo biti mesec nekog flerta, upoznavanja, odmeravanja, onako nećete žuriti da započnete vezu. Vidim da ćete ići ovdje nekako korak po korak, da će to ta relacija da se razvija potencijalna na neki način koji, nekim tempom koji vama odgovara. Zato što ćete baš biti onako dosta, da kažemo, oprezni na neki način. Uživate u životu, flertujete, ali ne idete, ne srljate baš u neku veliku relaciju. Znači, mogućnost postoji da se vi tu nešto zaljubite, da vam se tu neko jako dopadne, da se možda neko zaljubi u vas i tako dalje, ali opet držite situaciju na u nekom umerenom, onako, umirene intenzitet, da tako kažem. Znači, ne žurite nigde, imate vremena za sve. Dakle, onako kako vam odgovara, tom brzinom će se stvari i razvijati. Kako da vidimo još neke poruke za vas. Da, pa evo ovo što sam videla za vas koji ste single, u suštini vi ste negde zadovoljni sadašnjim postojećim stanjem sad. Da li ste vi baš zadovoljni ili jednostavno imate ono druge fokuse sada u ovom periodu? Bilo kako bilo, ne želite da vam nešto sad poremeti onaj vaš svet koji ste vi izgradili. Tako, a ako ste u braku, u nekim stabilnim i dugim vezima, znači povećanje strasti, prijatni momenti između vas i vašeg partnera su tu,
lepi glasovi ljubavni vam dolaze, komunikacija između vas i vašeg partnera teče izuzetno dobro i lepo, konstruktivno, govorite o nekim lepim temama koje vas raduje. Možda ćete posetiti ono neko sveto mesto ili šta ja znam, vaša, da kažem, relacija sad ima naglasak i na nekoj vašoj zajedničkoj duhovnoj povezanosti. Znači, osetit ćete koliko je vaša relacija, koliko je vaš brak ili ta vaša veza sada on blagoslov za vas i vašeg partnera, naravno. Sljedeća poruka koju vidim ovako za vas, to su prijatni momenti između vas i vašeg partnera. Znači, postižete jedno veliko zadovoljstvo, pojačavate na neki način, produbljuje se vaša intima. Dakle, ta veća neka bliskost i fizička pažnja, a i kao što smo videli i duhovna i mentalna čak. Znači, duhovna i fizička bliskost i povezanost između vašeg partnera i vas je sada onako na delu u ovom mesecu. I to vas čini oboje, i vas i vašeg partnera, vrlo sretnima i zadovoljnima. I bukvalno vi sad u ovom periodu, dakle vi koji ste u stabilnim vezama ili dužim, sada ponovo unosite neku svežinu kao s početka vaše veze, ako mogu tako da kažem. Tako da vama mesec decembar, dragi blizanci, donosi stvarno mnogo, mnogo sreće u ljubavi, u ljubavnom životu. I ono što je posebno bitno, to je da uspevate da napravite balans između obaveza, između svojih ciljeva, nekih ličnih, znači gradite sebe, ali negujete i vašu vezu, a takođe i vaš partner. Tako da u novu godinu ćete vi i vaš partner zaista postići jedno jedinstvo u posmatranju vaše veze, znači zajedničke planove koje budete sada napravili, ćete onako zajedno sprovoditi u delo. Znači, bukvalno ćete nastupati kao tim, vi i vaš partner. Zajedno sada možete sve. Iako je bitno da onako proširite dijapazon gledanja na relacije. Znači, ljubav kao ljubav, pogotovo u dužim vezama, nije samo emocije i tako to, nego to je jedan partnerski odnos koji se pokazuje na više nivoa, koji utiče na celokupan vaš život. I mislim da ćete u ovom periodu stvarno iskoristiti maksimum potencijala koji vaša veza vama u stvari daje. Tako da eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video, želim vam svako dobro.